Petar, će da uđeš ti u LOL? A, lazim. Pere. Oj. Sad mi fali mnogo manje da budu odličan. 4,13. A sad imam peticu, razumeš, 4,2. Koji kurac. Sad mi fali mnogo manje da budem odličan. Da banam noneta, šalim se, neću. Darius. Šta je lako, jao, sineka, le, ovo nije rankica, ne? Ovo je flex. Sad ću da vam pokažem kako se igra ova igrica. I same, i u privatnim piše, jebem vas usta pomažite. Marko, srčka telo mi strahne tebe. Ne pričaš, a odjednom vidim ovdje se biješ. I na kraj Marko preživi, a ja umrem. Ja ne znam što ne priča. Marko, ja nemaš jezik. Niko mi nije rekao da si se muti. Marko, genko ću te. Okej. A nisam imao I ja sad nemam će me ubije, će me ga, Ah ne, dobio novac. Dobre pire, mogu da te genkam, nema vard. Nema i nikog na lane-u. Pire, genkam. Ajde. Ajde, čekam, ajde. Ajde, brać, napadni ga. To je to. Ja ga napadam, ajde. Koji kurac što ga nisi napao, ne razumem. Šta radiš, Daci? Pa njegovi, ovi minioni me sjavali. To lažeš. Daci njegovi kurvo. minioni. Tebra, razumeš? On trebao mene da prca, a ti njega da prcaš. I tako je bilo. Pa što ga nisi do kraja? Pa prcao sam ga ja do neke tačke, znaš, ali onda on počeo mene da prca u dupe. Marko AFK. Veš da troluje, bre. Petri, što imaš 29 farma? Zašto trolujem i ja? Šta hoćeš da kažeš, imam više farma od tebe? Mame vam ga nabijem, gledajte, ste retardirani u mozak. Jebem vam familiju autističnu, jebem vam familiju glupu. Ste vidjeli ovo? I bukvalno trojice me ovdje prcaju, trojice me prca, oni gledaju. Pere, dolazi mi gank. Molim. Aj, Pere. Molim, koji bug? Napadni ga ti prvi. Pa napadam ga ja, evo viš. Čekam ja za njega. Ajde, čekam, ajde. Ako ga sad Petri promaši. Daci, bre, pa šta gledaš ovaj slejno rifta, a ti šta radiš? I vidi ga, majke mu ga razbijem, vidi ga! Vidi! Aj, Mare, vati ga. Uvati ti mene za kurac, ajde beži, pička ti materina. Marko, help. Helpaj ti meni. Molim! A vidi bre, ovo sranje, koji kurac? A više ne radi ono tebra da klikneš Q i onda tebra odeš V na miniona. A jebote, koji kurac. Sad ću odim kod njih tamo u džunglu, ću se kampa, molim me kurac, kada ovaj slijepac stoji kod nas. Radi ti meni, blago tebi, šta hoćeš? Tebra, koji kurac, kako laguje, beži u kurac. Kurac, ka. Jebem ti familiju, kako si me pogodio, ne. Već sad kako ću ih zajebem. Ne, ni. Viš da si mi rekli da ne pikam lesi name i povedali ovaj game, znači vi ste krivi za sve. Koliko me dođobao, ja ne verujem. Idem i ja, ljudi, Bičam sile. Ispečem pile. Aj napadni, aj dođite. Aj dođite ako imate muda, pičke jedna, ajde. Gledaj sad kako se bejta. Ajde pičko, bičam si, ispečem pile. Jebeš mi, ni nama, ode top. Kakav dodge, Daci master.
Mamu ti jebem. Pičku, ubio bi ga. Sad će vidiš kako ja ih rekam, cepam. Alo, drugari. Molim. Ali dobro, nemoj si tužan, 99% ljudi umre od somaći. Pa tako i ja. Doci 1-10. Šta? Ima veći damage od nekoga. Petar ne ubaci u klip. Svaki put kažeš ne ubacuj ovog klipa, ja ću da ubacim. Zašto bana mastera? Koga da igram? Jebem ti. Marko, jebem ti familiju. Što si pička? Pa si... O, zada ćeš da igraš Jax. Sad ću ja da igram... Dobro, vratit ću ti ja. Pa sad imamo 5 minuta da pričamo. Šta mi mislite o EL? Ne mislim. Šalim se, pa ne znam, dobra drugarica. Šta? Dobra drugarica. Aj nešto iskreno. Daci. Hoćeš da malo pričamo? Aj popričamo o tome zašto ti u deskripciji profila stoji MN. Šta? Zašto ti stoji MN? Gdje bre stoji MN? A što je slipac? I sam znaš da će da vidi klip. Neće. Hoće. Neće. Ako sakrijem klip od nje? Pa sakri. Pa, to ne može. Aha. Pa Petri, kako planiraš da položiš? Pa ja planiram da položim, kako ne znam. Fali mi 3 ocene, budem odličan. Fali ti pola mozga da vidim mozak. Da si? A? Si peder? Ne. Si rekao majici da si peder? Nisam. Uuuu. Šta da manem? Caitlyn naravno. To je mnogo OP kad znaš da igraš. Što si mi banuo Caitlyn? Ljudi, mi smo desno, oni su levo. Daci, zato i imaš nacrtano mapu, znaš. Aha, vidim. Zašto Lux? To se ja pitam, zašto ti imaš smite? A, dobro je. Sad će vidiš kako ja dominiram s Kaneom, bolje nego sa Liam. Toliko neću da menjam rune da će izgubiti moj game. Nego, jel vi znate ko ukrao Marin telefon? Moj otac. Ja sam ga slikao. Rekao mi, malo prije. A razumeš, Mary na primjer. Da. Sandra. Da. Ona me mrzi kao pojavu. Ona bi me ubila da može. Koja je Sandra? Moja sestra. Gledaj se kako se igra. Bolje mi pomaže ovaj nego daci iz 2 ruke. Marko, jebem u familiju kako me povukao. Jebem ti si Virku pičku njenu rundavu smrdljivu. Dobra kako me huka onako, jebem im li. Neću se nerviram. Sam trećinu healtha i jednom sam ne stao. Jebe. Jebem ti familiju. Jebite mi govna. A što nam mogu da uzem buce? Piri ne genkaju odatle. Opušteno, ja sam pro. Jep. Pokušam ja. Daci, pomogni mu! Koji ti kurac! Daci... Jebala vas si Viru dupe. To je to. Već sam pro. Marko, ja se nisam mogu da stignem. Ja sam bio zauzet. Lepo je deliti, Petri. Znam, brate, ja delim kurac svaki dan. Oće kurac. Sviđa kako se je profesionalno. Stani, pizda ti materi... Viga! Što nisam mogu da uđem u njega? Pa da, nemoj da dobiješ asist, daci. Bravo, Peki. Orgazam na delu. Pa idemo, idiote glupi, ja ne mogu... A ne, ću da uletim unutra. Diki, glup ko kurac. Pa flashy se, flashovali ti se na groblje. Ko je tebi win rate pere ovako na... normalno? 0, što? Pa zbog toga i ostaće 0. Pa normalno da će kad igram s vama. A koji kurac rade u slepci? Ovdje si Virka, oni tamo drkaju pičku. A što si uzeo tog... Kane'a? Što si ti uzeo Lux, zadi carry-a, sad ti jebem.
Ne! Puši kurac. Za mala. Marko, Hm? kako imaš veći damage od mene, sve ti jebem.